U današnjem videu Idiot igra Minecraft Hardcore. Dvije godine nisam mogao igrati Minecraft, imao sam probleme sa akauntom, međutim uspio sam ga vratit i tako sam uzbuđen i jako se veselim igrati Minecraft opet. U ovom videu mi je cilj ubit zmaja dok sam u hardcore-u, znači ne smijem ni jednom umret, ali moram doći do kraja igre. I nuspo da najavim, u buduće će bit Minecraft videa na ovom kanalu, tako da ukoliko još uvijek niste, zviždite subscribe ili niste fora, kako ne biste propustili. Okej, evo nas, spawnali smo se negdje. Da, by the way, ovo je moj skin. Biće u svakom videu, tako da, yes. Okej, tradicionalno Minecraft preživljavanje počinjemo tako što, jel, čupamo drveće iz korijena. Tak da, poželite mi sreću. Okej, evo imamo dovoljno, znači već možemo napraviti ovo. Prup. Opa, ja sam čak dosta i brzo. Sada imamo kakav je ambijent, znači tamo imamo... Čekaj, nešto mi gmiže po zidu, sorry. Više ne gmiže. Šta sam ti reći, uglavnom da vidimo kakav je ambijent. Tamo imamo veliku šumu i ovdje imamo džunglu, što je zanimljivo. I tu odmah imamo rudnik, tako da mogu reći da smo se čak i lijepo spawnali. Uglavnom ja igram na nekoj full novoj verziji, ovo je ja mislim 1.20.1. Ja iskreno nisam ni znao da je toliko daleko to otišlo. O čovječe, tu su neki mobovi. Mislim da nije još pametno da idem u špilju, pošto jel ima sranja dolje. Evo sad možemo iskopati iron, kojeg imamo ovdje i ja mislim, da, tamo. Sad kao... O! Ovakve stvari si ne smijem dozvoljavati jer ipak igram hardcore i ako umrem gotovo je. Šta sam htio reći? Kak da ja ono iskopam? Se možda popnem tamo gore. Okej, mislim da je vrijeme za prvu selidbu i da se ja probam zaputit negdje i probat naći neke životinje čisto da mogu jest. O, čuo sam svinju. To, i krave i svinje, nice. Stani, stani, mu, mamu, ti, okej, glupe su mi fore. Ovdje je neki veliki rudnik. Ne! Zašto sam sjekiru bacio? Okej, preglupe greške radim i vjerojatno mi se svi sad smijete zbog ovih grešaka, ali sve okej, tek smo počeli. Ja bih mogao skuhat ovu hranu zato što već mi je više od pola hangera otišlo, a ne bih htio krepat baš odmah na samom početku. Jo, shit, nemam ugljen. Čekaj, kak se ono radi? Je se to ovak stavi, pa onda ovo. Je, okej, cool, stavit ćemo još malo i onda dobijemo charcoal. Nice. Enderman? Al kako, brate, mili dan je? Eno ga, bilo bi pametno čak da ga probam ubit zato što mi trebaju enderprlovi. O, neko se naljutio. Dođi, dođi. Mislim, ne možeš doći, ali dođi. Nice! I već imamo prvi enderprl, okej. Ovo je super zapravo. Nisam očekivao da ću srest endermana baš ono u sred bijela dana, ali gledajte, ono, čuda se dešavaju. Dobro, evo imamo hranu. Imamo svinjetinu. Nice. I jel to pada noć već? Pa ono, sad će noć, uskoro. To nije baš dobro. Bilo bi super da sam našao ovce pa bi mogao krevet napraviti. Hajde da si ja napravim bar nešto onak. Zapravo neću ništa pravit, idemo ono najjednostavnijom metodom, zakopat ću se u zemlju dok ne svane. A nema mi smisla da sad pravim vilu za ono jednu noć kad tak i onak, ono, hoću prijeći igru samo. Ostavit ću si ovak malo čisto da mogu vidjet kad je dan. Tu ćemo se mi lijepo smjestit i laganini preživljavamo prvu noć. Okej, cool, imamo, možemo štit napraviti, vidiš. To bi mi moglo poslužit. I kak se ono na F? Je. Cool. Dobro, zapravo, ajde meni ne bude dosadno, budem ja malo kopao, pa možda i naiđem na nešto. Evo, naš sam ugalj! Nice! Stvari, znaš šta, ajde da bude kao malo izazovno. Možda da izađem van. Ajde da se ja fino opremim, da mi ne može niko ništa. I da budem jači od sudbine. Ne može nam niko ništa, jači smo od sudbine. O! Gdje si, frende? Čekaj, di je mjesec? A, prika, ja ću se načekat dok sunce svane. Dobro, ništa, idemo pod zemlju onda, kukrtica neka. I da, inače, ja ovo volim radit. Kad imam previše smeća u inventoriju, samo napravim ovak ru... Okej, nisam mislio da ću iron naći. Ja uvijek ovak napravim rupu i onda pobacam sve stvari koje mi ne trebaju. Ali evo ga, pošto smo našli iron, prvo ćemo to iskopat. Puka mi pikak, sad dobro, nema veze. Nice, okej, ovdje ima dosta irona. To mi se sviđa. I sad ovako prokopamo i tu bacim šta mi ne treba. Ne treba mi sapling, ne treba mi zemlja, šta mi još ne treba. Da li mi rotten flesh treba? A kao može poslužit, grass block mi ne treba. I onda to ovako zakopamo i niko nikad ne zna za te stvari. Šljunak. Ovo mi je najbolja taktika za nalaženje flinta. Evo ja sam našao dva sa strane su. Doslovno samo držite oba klika miša i kopate dok stojite jako blizu. Još jedan enderman. Jel to svanulo? Kojim slučajem? Je! Di si stari? Eno ga. Čekaj. Di je nesto, frajer?
Alo, možda sam mogao dobiti još jedan Ender Pearl. Alo, gle, već je velika prednost što imam jedan, a nisam ni otišao u Nether. I okej, ništa, idemo pokupiti ovo i idemo dalje. Pečeni krumpir. Okej, ovo je najkorisnija stvar koju sam mogao dobiti od zombija. Enog Enderman. Čekaj, nemoj bježati, nemoj se teleportirati slučajno. Ne do ti, dragi bog, Isus Krist. To ovak napravim. Gdje? Dva su! Okej, dođi. Možeš i ti slobodno. I ništa. Komenzi bite. I nije mi dao ništa. Čekaj, ovo je onaj dungeon, ako se ne varam. Okej, sad tu moram pazit, zato što je ovdje spone. Ne znam ni šta se stvara, tu pretpostavljam zombi. Da, imam ideju, imam savršenu ideju. I pup, ajde dođite. Znam da je malo jadan način da ih ubijem, ali jednostavno zabavno mi je. Čekaj da ja uništim ovo, brzo. Okej, dobro, stvorio se jedan, ti stari moji uopće nisi problem. I što imamo u čestu? Niš naročito. Ne znam zašto uzimam, ak mi ne treba. Čekaj, kako ovo duboko ide, stari moj stani. Čekaj, ovak tu. Pa tu. O, sunce mu, čekaj, stani. Ajmo dolje. Ti mene zezaš. Apsolutno ničeg nema, jedino možda tamo. Ali čini mi se da ovo samo onak izobilje šljunka. Ja, bože. Jedi govna. Odakle si se stvorio, stari moj? Da me gurno dolje i da sam pao... Zapravo ne znam da li bi mogao umret, ali... Ama mogao bi, umro bi 100%. O, bože, ne sviđaju mi se ove nove pećine. Vidi ga. Jedi govna, kak si se stvorio? O, lopata. Koja je mrtva skoro, ali nema veze. Što je ono? Čekaj, je li to portal? Okej. Okay. Jedi govna, da se nisam okrenuo i da si me raznio. Pa točno bi sam sebi raznio glavu. Okej, okay, pustimo sad to. Ajde da vidimo šta ima oko portala. Pretpostavljam chest. Da, evo ga, chest. Nice. I čekaj, ajde da pokupimo i ovaj gold. Pošto nam to treba za nether. O, kokoške. Jedan kostor koji ih čuva. E, ti mi trebaš. Moram prespavat noć nekako. Čekaj, ajmo ovako. To, hojdi. I... Možeš poslužiti za ručak. Ajde, šta je? Pukni! Mamu ti tvoju. Čekaj, sam ja to čuo lava pool negdje. Dibok, te li tu ispod? Je, okej, okay, nice. Čekaj, realno, kad pogledam... A mislim, kao, imam zlatno ovo, pa me neće napadat oni, što je super. Toku do laganini, brate mili, ja mislim da ja mogu možda krenuti u nether. I ček, sada se ja prisjetim kako se portal radi. Ja mislim da to je išlo nekako ovak, pa onda staviš vodu tu, ovako, pa onda tu na dno. Onda pustiš da tu ode. Čekajde da za to vrijeme stavim da mi se peče hrana. Mogu bi čak možda još koju pečnicu napraviti da to sve brže nekako ide. Okej, boga mi, ide ovo. Nisam mislio da će toliko dobro stvari ići, ali možda bolje da šutim da ne bi pošlo sve po krivo. Ček, tu ću si ja negdje staviti ovoga spawn. Za slučaj da poginem u netheru. Zapravo, kakve veze ima, igram hardcore. Ili ovak nekak. Dobro, okej, ja sam se usrao da će se ovdje razlit. I sad uzimamo ovako, stavljamo tu. Pa uzimamo od tamo, stavljamo ovdje. Čekaj. Trebam doći do lave! Zatim tu. O, shit. Daj, stari moj, utopit ću se, ono. Ne! Okej. Ovo je bila jako glupa ideja. I šta sam sad napravio? Sam sebe sam zabarikadirao. Čekaj. Aj, sad moram iskopat ovo, to će trajati 300 godina, Aleluja, više, dobro. Fali mi još samo ovdje. I onda uzmemo lavu i... Jel to gotov posao? Je! Nice, evo ga, imamo portal. Pa ništa ljudi, ja ne znam da li sam ja spreman, mislim da nisam, zato što imam jako malo željeza, a željeza mislim da će mi trebat. Nećemo odmah ući u njega. Zato što ipak ako umrem gotovo je, tako da ne bih htio riskirat, htio bi se još malo opremit. Okej, čekaj da se ja probam zabilježit nekako da se ne izgubim, da znam gdje mi je, ono, kuća. To jest gdje mi je portal, pošto kuću nemam. E, eno ga, potopljeni brod. Geronimo! Ili Zaronima, bolje da sam to rekao. Eno ga, dupin. Čekaj, mi dupin može dati ono brže plivanje? Upravo mi je dao brže plivanje. Nice, evo ga, tu smo kod broda. Da vidimo čega ovdje ima. I super, sad sam usred ničeg, a pada noć. Mislim, glupo mi je sad moram pokupiti ovo kad sam već došao. Gdje je čest? A, evo ga. Da vidimo li ima nešto dobro. Nice. Okej, ovo mi je super došlo. Ja mogu bi ja napraviti brod pa da ono lakše otplivam do kuće. Ne znam kako se nisam sjetio tog. Eno, tamo mi je moja kućica
ako ju vidite, tako da idemo mi fino odspavat pa da nemamo brige da nas ne ubije nešto. Šit. Mamuti. Ne, nemoj me pogoditi, Okej. Tiho da ne znaju da sam tu. Idemo se spustiti dolje, idemo lijepo odspavat. Bum! Mamuti tvoju! Šta zombi imaju sa ulaženjem? Zašto zombi imaju potrebu ulazit mi u bazu? Znači, samo oni. Gamat glupa. Vještica. Brate mili. Tu, midget zombi. Čujem midget zombija negdje. Majku li ti... Vidi. O, ne. Ne. Ne! Glupa vještica, stari moj. Ne. Hrana. Ne! Jel realno da me glupa vještica ubila, stari moje? Isus, ovo je tako dobar pokušaj bio. Ništa ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa, ja se nadam da ste uživali, ukoliko jeste, zviznite like i subscribe ili niste fora i vidimo se uskoro s novim videom, do tada, doviđenja.